Iako su samo glasine da će Lazar Čolić Zola da se vrati nazad u najgledaniji reality program, Mirjana Kulić napravila je neviđenu pometnju u reality programu. Počela je da urla, da lupa, da vrišti i da jednostavno pravi raznorazni karambol u najgledanijem reality programu. Iako se naravno još ništa ne zna i samo su to pretpostavke da on možda treba da uđe u reality program večeras, Mirjana Kulić napravila je neviđenu pometnju u reality programu. Ja idem za nedelju dana na operaciju glasnih žica, da mi se skrati tu nešto, govorila je Miljana Kulić, najavila je svoj izlazak iz reality programa. Navodno, večeras je i vanredno ubacivanje u reality program i treba da uđe jedan za drugar ili jedna za drugarka. Da li će to biti Lazar Čolić Zola ili neko totalno drugi, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo. A Miljana Kulić, kada je saznala da možda Lazar Čolić Zola ulazi u reality program, napravila je neviđeni karambol. Lupala je o staklo, urlala, vrištala na sav glas i izrazila je svoje nezadovoljstvo zbog njegovog potencijalnog ulaska u najgledaniji reality program. Ako ulazi u zadrugu, saznaćemo kada je na programu i vanredno izbacivanje, a to je večeras na Pink televiziji.